dve prelepe lutke. Hvatajte! Svakoj po jednu. O, super! A šta da radimo sa njima? Ja želim tortu sa lutkom. Počnite da spremate. Naravno! Hajde da stavimo lutku pravo u tortu. Sjajno! A sad ću ukrasiti samu tortu. Koristit ću raznobojne Oreo kolači. Sjajna ideja za dekoraciju, zar ne? Lomim Oreo na dve polovine i ređam u krug po celoj torti. Odlično! Izgleda tako primamljivo. Svaka mi čast. A šta dalje? O, to su bombone Njorc. Ekstra. Odlične bombone. Sipat ću ih na sto. A sada uzimam pincetom svaku bombonu i lepim je na topić Barbie. Napravit ću lepo srce, a na repiće ću prečvrstiti lizalice. O, moja torta je ispala predivna. Pa dobro, i ja imam super ideju. Za početak treba preliti tortu čokoladom. Treba mi što više čokolade. Odlično! Sada vadim kalupe u obliku cvetića. U svaki kalup ću sipati čokoladu. Tako je. Super! A sada hladim i prevrćem. Eto, dobili smo prelepe čokoladne cvetove. Okrasit ću tortu njima. Sada uzimam poslastičarski šablon i napravit ću otisak na čokoladnom fondanu, a zatim ću iseći deo sa šarom i vadim ga. Zalepit ću na vrh, a zatim ću ukrasiti čokoladnim cvetovima. O, Pringles! Vadim čips i umačam ga u čokoladu. Ispalo je super! Preko stavljam čokoladnu bombonu, a zatim čokoladni prsten. Dobila sam čokoladni šešir. O, ekstra! Ja imam pravu čokoladnu princezu. Vivian, probaj! O, sjajno ste smislile! Probat ću prvo ovu šarenu tortu. Tako je lepa! O, čak su i kore šarene. Ovo je ukusno! Sada hoću da probam čokoladnu tortu. Wow, kore su također čokoladne. Odlično. I ko će pobediti? Znam, Jennifer. To, pobedila sam. Prva pobeda je moja. Ja imam slatku princezu i zlu vešticu. Hvatajte! Wow, to je veštica sjajno. A ja sam dobila lepu princezu. Hvala, Vivian. A šta da radimo? Morate da im napravite dvorac. Počnite. Ja znam šta da radim. Za početak skinut ću drugi sprat. Tako je. A prvi sprat prekrivam roze kremom. Da, tako je. Razmazat ću. Super. Dalje uzimam Oreo. Probat ću ga. O, obožavam. Smislila sam da napravim kule od Oreo kolača. Eto. Dalje vadim žvaku Huba Buba. Izvlačim rolnu. I treba je razvaljati. Da. A sada uz pomoć šablona pravim crtež. I seći ću ovaj deo. Op! Kako divno! Umotat ću kornet. I to je to. Stavit ću na kulu. Ovo stvarno podsjeća na kule, zar ne? Ovdje obavezno treba staviti vrata, a ovdje dodatne zidove, kao od plave cigle. Wow! Jennifer, svaka čast! A
Moj dvorac će biti ljubičasti. Dodat ću lepe zelene detalje. Ispalo je slatko. I obavezno ću staviti kule. One moraju biti u svakom dvorcu. Posle vadim marshmallow. Treba ga malo zagrejati. Da, savršeno je lepljivo. Pogledajte, napravit ću slatku paučinu po celoj torti. Dodajem žele oko, slatkog pauka i slepog miša. Ekstra, Vivian, probaj. Oho, jeste li ovo sami smislile? Ne mogu da verujem. Hoću da probam prvo ovu tortu, izgleda magično. Probat ću. To je prelepo. A što je ovo dole? Kakva slatka kula od keksa. Probat ću. Super, svidalo mi se. Dakle, šta dalje? Ovaj dvorac je tako mračan. Hoću da probam. Kako se lepo rasteže marshmallow. A sad ću da probam žele oko. Baš je ukusno. Kakav sladak slepi miš. I on je ukusan. Oduševljena sam. Ova torta je prelepa. Ali ko će pobediti? Odlučila sam. Opet Jennifer. Šta? Haha, već je druga pobeda moja. To. Devojke, imam nove lutke. To su slatka Barbie i prelepa sirena. Hvatajte. Ja sam uhvatila sirenu. A ja imam slatku Barbie, ona je tako lepa. Smislila sam super zadatak za vas. Napravite tortu u obliku kauča za lutke. Šta? Šta će sireni kauč? Janice, imaš li ideje? Naravno, a za početak treba iseći potrebni oblik od kore. A dalje ću sastaviti tortu, to je lako. Samo ređam kore i krem. Opet kora i opet krem. Ekstra! I napravit ću naslon od kore. Super! A zatim pokrivam tortu roze fondanom. Odseći ću višak. I dodati lepe detalje. Napravit ću udubljenja. Kao da je to vrlo mekan kauč. Kako divno! Super! A sada vadim različite slatkiše. Eto ih! Sa strane ću tortu ukrasiti čokoladom i marshmallowom. Kako slatko! A ovdje ću dodati karamelu. A dole ću poređati male marshmallove i mnogo karamele. A sada mogu staviti lutku na kauč. Kod mene sve spremno. Jennifer, a jesi ti nešto smislila? Da, ja ću uzeti glazuru i sipati je u kalup iznad torte. Tako je. Preko ću sipati plave šljokice. Ekstra, a sada dižem kalup. Kako lepo glazura teče po torti. To je baš ono što sam htjela. Sada uzimam paletu sa kremom. Mešam boje. Tako je. I pravim prelepe talase od krema. Kao da je to more. Odlično. A sada vadim najukusniji keks na svetu. Treba ga izmrviti. Uradila sam to rukama. Sada sipam sve na tortu. Ovo baš podsjeća na pesak. Odozgo ću staviti školjku i sirenu. Uspela sam. Probaj. Kako je super Jennifer smislila ovo sa sirenom i školjkom. A ovdje je baš pravi kauč. Sad ću da ga probam. Dakle, izvini Barbie, ali pošću pačet po kauča. Jako sam gladna. Ovo je ukusno. Idemo dalje. Sad ću probati tortu sa sirenom. Izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Pa, obična torta. Dakle, Janice je pobedila. Čestitam! To, moja prva pobeda.
Kako sam srećna, hvala. Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše, a Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. A šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. A mogu da uradim ovako? Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislila Wednesday. Za početak ću uzeti pucketave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bacim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija. Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završio sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kakva lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavna. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi.
A medak kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram. I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava. Ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenu. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? Okay. To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. O, baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću ih na drugi sprat, tako je? O, prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? O, gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, a moje oko! Šta se desilo, Wednesday? A ne, kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala, to je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukrasi me plaše. A šta ja da radim? O, tačno, imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. O, prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. O, tačno. Pozvaću svog druga. Hej, zdravo. A donesi mi slatkiše? Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. O, u tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Jo, tačno. Uzet ću ovo. Hvala, evo ti. A vidimo se, čao. Super, sad imam žute konfete. A mogu ih sipati na svoju tortu. O, super. To je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da. Ostao je posljednji sprat. Imate još više super slatkiša. Ko želi da počne? Hajde, Enid. Čekajte. Ipak je Wednesday prva ovog puta. Tako je. Hoću da počnem sa oreo kolačima. Obožavam ih. Dakle, podelit ću svaki kolač na pola. Zatim mi treba skalpel. Skinut ću sa fil. O da, tako je. I stavljam ga u posebnu činiju. Gotovo. A sada... Hej, Enid, prestani da me gledaš tako. Ometaš me. Wednesday, šta ćeš sada raditi sa filmom od oreo keksa? Imaš li ideju? Wow, Wednesday izvukla kalup u obliku lobanja. Stavlja fil unutra. Enid, a šta si ti smislila? Potpuno sam zaboravila. Zagledala sam se u Wednesday. Šta da radim? Tačno, počet ću sa šarenim mrvicama. Prebacum u duboku činiju. A sada treba dobro polizati ruke i umočiti ih u mrvice. Eto, pogledajte, sada imam šarene dlanove. Prekrivam ceo sloj šarenim mrvicama. O, da.
Ispalo ekstra! Wow, to je baš zanimljivo. Super! A šta će biti dalje? Enid, šta ćete kaciga? Oho! Neverovatno! To su mali Lego ljudi građevinci. Kako je to cool! Enid je odlučila da bude šef. A Lego građevinci su ukrasili tortu mesto nje. Ispalo je sjajno. Da li je ovo pošteno? Hvala, ljudi! Baš ste mi pomogli! Sve spremno! Eto! O, imam još polki štapići. Ali štapić je predugačak za moju tortu. Eto, a sad je super! Poređat ću ih ovako, kao ogradu. O, preslatko! Baš mi se sviđa moja torta. Divna je. Ajoj, strašno. Moje lobanje su se već stegle. Ukrasit ću tortu njima. O da, odlično. Hej, Enid, nemoj ni da misliš da jedeš tortu bez mene. Sad čekaj da završim. Dakle, sada uzimam popit. Uzet ću šarene konfete. Otvorit ću ih. I sipati sve unutra. Da, tako je. Toliko će biti dovoljno. Posle mi treba Nutella. Crna, naravno. Ona je najukusnija. Sipat ću je preko konfeta. Ovako. O da, divno. A kako da zamrznem sve ovo? Ideja. Mentos će mi pomoći. Evo ga. I kako će to pomoći, Wednesday? Oho, ona je pojela celo pakovanje? Tako još niko nije radio. Wow, ima ledeni dah od ovih bombona. Kako cool. Sada ovim čokoladnim popitima može ukrasiti tortu. Ispalo je sjajno. Wow, svaka čast, Wednesday. Da, i meni se sviđa. Završile smo tortu, drago mi je. Da, ispalo je super! Hajde sad da probamo! Baš sam gladna! Wednesday, jesi spremna? Super! Počinjemo sa prvim slojem! Wow, to je prelepo! Divno, jako mi se sviđa! O, imala sam žvaku na vrhu, znači mogu napraviti balon! Gledajte, prelep je! Wow, sad je sve oko mene šareno! Jao, skloni tu šarenu gadost od mene. Kladim se da je moja torta mnogo ukusnija. Sad ću je probati. Kako kiselo. Ali sviđa mi se. O, da. Jao. Devojke, odlično ste se potrudile. Jao, šta se dešava sa Wednesday? Ja ne znam šta da radim. O, ideja! A mogu joj staviti kantu na glavu? Hvala, Enid. Stvarno si me spasila. Sve je to posljedica pucketavih bombona. Vreme je da probamo drugi sprat. To mi je omiljeni. Wow, tu su žele oči. Obožavam ih. Sad ću probati. O, da. To je prelepo. Poješću sve do kraja. O, kako lepo srce. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Devojke, hoćete li same pojesti celu tortu? Ali tako je velika. Wow, torta ne staje pred očima. Eto, ostao je poslednji komad. Ups, devojke, kako ste? Devojke, čao. Hajde da saznamo šta je mati ispod vaših poklopca. Ema, otvaraj. O, to je torta sa žvakom Huba Buba. Super. To je tako cool. Želim odmah da probam ovu kuglicu. Mari, a vidi, sad ću naduvati veliki balon. Bilo je cool. Stani, skidaj svoj poklopac. Wow, ovo je prava čokoladna torta. Wow, divna je. Ema, hajde da probamo pače naših torta. Da, hajde. O, moja torta je unutra čokoladna. Divno. Wow, a ja imam roze tortu. Nadam se da je unutra isto od žvake. Da, jeste. Mogu naduvati još jedan balon. Divno. I sada imam puno žvake u ustima. Ekstra. Ema, imam ideju. Hajde da se zamenimo tortama. Daj da razmislim. Ne, neću tvoju čokoladu. Ja više volim žvaku. Dobro, onda ću te zavitlavati.
Mogu probušiti Emin balon svojom šnalom. Bum! Ne, sva sam lepljiva. Pazi se, Mari. Sad ću te naučiti pameti. Jesi htjela da probaš moju tortu? Izvoli. Šta si uradila? I ja tako mogu. Mari, sva sam u čokoladi. Umazala si me i dobit ćeš duplo. Ti si prva počela. Eto ti. Devojke, šta vam je? Vreme da se zaustavite. Ajoj, da ste videle sebe. Ajde da vidimo šta će biti dalje. Hajde, papir, kamen, makaze. Hej, ja sam pobedila. Da vidimo šta sam dobila. Wow, cela kanta huba-bube. Izgleda zanimljivo. Oho, liči na ljigavca. Ali ukus je ekstra. Njom, njom. O ne, zaglavila sam se. Ema, pomozi mi. Ajoj, saću, vučem te. To je bolelo. Da, sva sam lepljiva, ali žvaka je ekstra. Ema, prestani da se smeješ. Pogledaj šta si dobila. Wow, to je kanta Nutelle, blago meni. Još nikad nisam jela Nutellu kutlačom. To je ekstra. Oduševljena sam. Mada, ne treba mi kutlača. Mogu da popijem svu Nutellu ovako. O ne! Jao, kanta je bila preteška. Sve sam prosula na sebe. Ne vidim ništa. Ajoj, baš smo smešni. Aha, hajde da se zagrlimo. Opa, nova hrana. Šta ste dobili? Mari je dobila fontanu od žvake. A Ema fontanu od čokolade. Probajte. Ja ću prva. O, to je divno. Mogu čak naduvati balon. Ha, cool. Želim još. Sad i ja mogu probati. Ova čokolada je divna. Baci kocku, Mari. O, imam super ideju. Mogu napraviti slatki balon uz pomoć slamčice. Šta je ovo? Izgleda čudno. Sad čekaj malo. Sada mogu od ovog balona napraviti bilo koju igračku. Oho, kakvo slatko kuće, svaka čast. A ja ne mogu praviti takve igračke. Ali smislila sam nešto drugo. Ne mogu naduvati balon, ali sigurno mogu zalediti čokoladu. Samo treba da napunim slamčicu čokoladom i nacrtam nešto. Mari, vidi kakvu slatku macu imam. Da, baš je slatko. Ne, Mari, ne smiješ je jesti. Ja ću je sama pojesti. Wow, prelepo. Nisam znala da je moja drugarica takva cicija. Ali imam drugu ideju. Mogu popiti njenu čokoladu. O da, baš je ukusna. Ema čak ne primećuje da pijem čokoladu iz njene fontane. Ej, a gdje je moja čokolada? Nestala? Mari, da li si popila svu moju čokoladu? To nisam ja. Onda ću ja popiti tvoju žvaku. Ne, to je moja fontana. Hej, sve si prosula. Jao, devojke, prosule ste žvaku i pokvarili fontanu. Nemojte se svađati. Opet sam se isprljala. I ja isto. Ali to je bilo smešno. Brzo podignite svoje poklopce. Hajde zajedno. O, dobili ste nešto zanimljivo. Šta je Mari dobila? O, da, to je čokoladna flaša kole. Miriše ekstra. O, a ukus je još bolji. Oho, Ema, nećeš verovati. Hej, pazi. Pogledaj šta je unutra. To su Skittles bombone. Pa ne, to su samo moje bombone. Wow, to je divno. Imam još i čokoladnu flašu. Nevjerovatno. A hoćeš dati svojoj najboljoj drugarici malo čokolade? O, divne. A hoćeš mi dati i bombone Skittles? Molim te. Nisam htjela etiketu. Dobro, hajde da vidimo šta sam ja dobila. O, to je honey jelly od žvake. Nevjerovatno. Mari, vidi kakav balon sam napravila. Sad ću ga vezati koncem da se ne isprazni. Eto, sad imam lep roza balon. Vezat ću ga za stolicu. Hoću da napravim što više balona.
žvačem i duvam. Vežem. Tako je. Odlično mi ide. To je jako lepo. Super. Jo, šta se dešava? Mari, probudi se. Odlećem. O ne, šta da radim? Tako sam daleko od kuće. Hajde da vidimo nove slatkiše. Oho, kod Marije aparat sa žvakom. Cool. A kod Eme aparat sa čokoladicama. Ko će da počne? Ema? Hajde. Trebaju mi novčiće da bih mogla dobiti nešto. Odlično. Ubacujem u aparat i vadim čokoladicu. Da, uspelo je. Izvukla sam mali Mars. Super! Moram ga odmah probati. Jako mi se sviđa ovakva čokolada. Dobro je što imam još para. Mogu izvući više ukusnih čokoladica. Da, i još jedna čokolada. Ovaj put sam dobila Milky Way. Wow, a sada Bounty. Obožavam ga. A sada imam odmah 4 čokoladice. Što? Da li sam već sve pojela? Mari, sad ti. Konačno. Hej, što mi ne daješ žvaku? A, shvatila sam. Trebaju mi pare. Ali ja nemam ništa. O, tačno. Mogu pozajmiti pare od svoje omiljene drugarice. Naravno. Jo. Sve sam potrošila. A žao mi je. Jao, i šta da radim? O, došla mi ideja. Ja mogu jednostavno razbiti aparat. Da, to je bilo lakše nego što sam očekivala. Eto, sad su sve žvake kod mene. O, da, baš su lepe. A sad ću naduvati balon. Wow, Ema, pogledaj koliki je. Ojoj, Mari. Opet smo lepljivi zbog tebe. Jao, da, nisam ovo planirala. Fuj. Što si morala praviti tako veliku balončugu? Došlo je vreme da saznamo šta se krije ispod poklopaca. O, to su medvedići. Kod Eme su od žvake, a kod Marije od čokolade. Kako je smešan. Da, jeste. Hajde da se takmičimo. Ko prvi sve pojede, taj je pobedio. 3, 2, 1, počinjemo. Ovo, čak mogu i baloni praviti. Moj čokoladni medvedić je isto prelep. Ne, moja žvaka je mnogo ukusnija. Čak izgleda lepše. Dok ti pričaš, ja sam već skoro sve pojela. Ostalo mi je malo pače. Što? Moram požuriti. Da, pobedila sam. To, ja sam najbolja. I ja sam sve pojela, ali ne mogu te progutam. Mari, pomozi mi. Mari, treba mi pomoć. Žvake je previše. Zalepile mi je usta. O, ideja. Vakum guma će pomoći. Hajde. Gotovo. Ogo, kakve usne. Što je ovo? Nadam se da to nije za uvek. Baš si smešna. Jill, Grace i Janice učestvuju u kulinarskom izazovu. Koji je prvi zadatak, Tyler? Zdravo, za početak želim lepu tortu. Odlično. Dobro. O, važi, a spremit ću ti tortu. Sve će biti odlično, a već znam odakle da počnem. Uzet ću šlag i staneti ga na koru. Tako je. Odlično mi je ispalo. Šta još da dodam? O, tačno, Skittles bombone. Divno. Sa sledećim slom ću uraditi isto. Dakle, kora, a zatim šlag i posle bombone. Divno. Svaka mi čast. Moram probati malo fila. Jao, kako je lep. Možda još malo da uzmem? Ne smem. Ili ipak smem? Jao, ne znam. Dobro. Probat ću malo. Da, kako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jo, dobro. A ja ću uzeti oblik patike. Treba oblikovati svoju tortu. Uradit ću sve pažljivo. Gotovo. Ispalo je super. Odozgo ću naneti snežno beli fil. Da. A sada treba sve razmazati. Par poteza i patika je skoro gotova. Ostalo je dodati jestive detalje. I sve će biti spremno. Tako je.
Pogledajte, to je savršena torta za Tylera. I još par dodira i to je to. Gotovo. O, lepota! Gledajte svoje posla. O, kako si bezobrazna! O, jabukica! Ha, to mi treba! Dakle, stavit ću je ovdje. Obući ću ovo. I sad sam pravi umetnik. Par minuta i oblik jabuke je već spreman. Sve jajno. Sad uzimam crvenu čokoladu. Treba je istopiti uz pomoć vatre. O, opasna stvar. Treba to raditi pažljivo. Odlično. Istopila sam čokoladu. Pogledajte kako lepo curi. O, umazala sam ruke. Probat ću malo. Baš slatko. O, šta je to? Preukusno. Šta vam je? Kaka i šef su već završili? Ja sam sve pojela. To nije u redu. Gde je moja velika tegla Nutelle? Evo je. Da. Sad ću to sipati preko moje torte. Ispašće super. Kako lepo curi. Još malo. I još. Da, mislim da je dovoljno. Kako zabavne oči, super. Zalepit ću ih tu. I osme. Da, ispao je smajlić u obliku kake. Pogledajte. Tyler će biti oduševljen. Prijatno, dragi. Wow. Probat ću prvo ovu tortu u obliku patike. Izgleda jako zanimljivo. A šta je unutra? Šarene. Kakav je ukus? Prelepo. Oduševljen sam. Šta da probam sljedeće? Brojalica. Uzet ću jabuku. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. A dalje? Kako smešan oblik. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Najeo sam se. I šta da izaberem? Nemam pojma. Sviđa mi se sve. Kako super. Drago nam je. A šta je smislio Tyler? Trenutak. Gotovo. Eto, kakao sa marshmallowom. Odlično. Dakle, uzet ću Nutellu. Kako me mami ova kašika. Probat ću malo. Preslatko. Obožavam Nutellu. Jao, opet ona jede sve. Dobro, a ja ću uzeti kakao i mlijeko. Treba ugrejati mlijeko u šerpi. Tako je. A kroz sito ću procediti kakao, da ne bude grudica. Tako je. Eto. Dok se kakao kuva, ja mogu isplesti nešto. Kakva slatka stvarčica mi je ispala. Divno. Gledajte. Oduševljena sam. Mlijeko je već provrilo. Stigla sam na vreme. Uzet ću šolju i obući je u slatku stvarčicu. Pogledajte kako slatko. Ostalo je sipati kakao i dodati medenjake. I naravno ne smem zaboraviti na marshmallow. Preslatko. Kako banalno. A ja ću uzeti čokoladne piramide i dodati ih u mlijeko. A sad ću sve promešati da bi se čokolada istopila. A dok se sve kuva, ja ću uzeti sirup i sipati ga u čašu. O da, bela čokolada je mnogo ukusna. A sad ću uzeti mutilicu i umutiti to sve. Pogledajte kako lepo za čašu. Zadovoljna sam. Dakle, moj kakao je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Da. Odlično. Ostalo je sve ukrasiti bombonama na štapićima. Eto, ja sam pravi majstor. To je savršeno. Kakva ukusna Nutella. Sve sam pojela. Šta da radim? Znam. Sipat ću mlijeko direktno u teglu. Da, mislim da je to baš dobra ideja. Sad ću zatvoriti pokopac i sve
je dobro promućkati da se ostaci nutele pomešaju sa mlekom. Tako je. Moj kakao je spreman. Pa klopac mi ne treba. A odozgo ću sipati marshmallow. Što više, bolje. Super! Ja sam genij. I obavezno šećerna vuna. Eto, gotovo. Kakao sa šlagom i slatkišima. Da, devojke. Tyler, vreme za degustaciju. Odakle da počnem? Kakao u tegli od nutele. Izgleda zanimljivo. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Svaka čast. Zatim su na redu medenjaci. Sad ću ih probati. Vrlo ukusno. A kakao? I to je baš lepo, bako, baš ti hvala. Jao, koliko slatkiša. Jedva čekam da probam to. Tu je slatka vuna. Nevjerovatno, marshmallow, lizalice, bombone. Ja obožavam sve to. Da. Poješću svaki slatkiš. Super. I ja biram ovo jelo. Nisam ni sumnjala. Hvala. A šta je u ovoj rundi, jeli? Sada želim pomfrit. Prosto ko pasuje. Dakle, bacit ću krompir i pripremiti mač. Snagom misli ću isteći krompir na kolutove. Da, ja sam kao pravi ninja. I još malo, gotovo. Sad ću uzeti šerpu i ubaciti u vodu glavni sastojak. Krompir, naravno. Skoro sam završila. I zajedno sa ostacima vode sipat ću sve u blender. Uključujem na najjaču i čekam dok se sve umuti. Ali to još nije sve. Dodat ću brašno. Tako je. I opet sve promešati. Eto, naše testo je skoro spremno. Sad ga treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć svog klagije. Odlično mi ide. Super. A sad ću iseći kružiće. Imam specijalni kalup za to. Ali to još nije sve. Nacrtat ću smajlići, oči i osmeh. Divno. Sve su višnju mogu baciti. Ne treba mi to. Jao, a šta je to? Ups, bako, slučajno sam. A sad ću spustiti svoje smajliće od krompira u fritezu. Ostalo je sačekati da se sve isprži. Završila sam. Dodat ću kečap i to je to. Jao, šta je ovo? Grace. Jao, kako se to desilo? Dakle, treba brzo očistiti krompir. Pogledajte šta sam smislila. To je genijalno. Bušilnica mi je pomogla. A sada treba iseći krompir. Eto, još samo da ispržim sve to i gotovo. Krompirići ću poređati na tanjir. A zatim ću dodati kečap. Da, kečap vole svi. Divno. I još par sosova za svaki slučaj. Divno. A od krompira ću napraviti ruke. I ispao je čovečuljak. Jao, svi su završili. Šta da radim? Uzet ću ulje i... Jao, ispalo je previše. Ovo je suvišno. Dobro, nema veze. Dodat ću krompir. Prska! Bežite! O ne! A sada gorimo! U pomoć! Ne brini, draga. Uzmi žele krompirići. Probat ću. To je baš ukusno. Uzet ću još karamel sirup i sipat ću ga odozgo. Da, divno. Tyler, mi smo završili. Možeš da probaš? Prijatno, dragi. Koliko svega. Probat ću krompir od bake.
Pa, ni nešto srednje. A sada smajlići. Da, to je ukusno, sviđa mi se. O, što je to? Wow! Pogledajte kako se rasteže. O, slatki krompirići. Prvi put jedem takvi. Ovo jelo je pobedilo. Pobedila sam! Samo jedan Twix. Kako malo? U redu, to je ipak bolje nego je ništa. Poješću barem to. Izgleda da je neko jako ogladnio. Hej, pazi! Pogodila si me pravo u čelo. I uradit ću to ponovo ako mi budeš smetala. Smislila sam nešto. Pogledajte. Plašim se. Skloni ovu testeru. Opustite se. Treba mi da isečem Twix. Pazi! Mrvela te na sve strane. To je to. Skoro sam završila. Ostalo je uraditi posljednji rez. Sad će mi biti mnogo zgodnije da jedem čokoladu. Uprljala si nas, pogledaj. Jao, izvinite, slučajno nisam htjela. Pogledajte šta sam napravila. Čini se da je čokolade postalo više. Bilo je samo 2 komada, a sad ih je 10. Super! Ne želim da Twix nestaje. To je neizbežno, ali sve ima svoje prednosti. Sad ja mogu početi da jedem. Omota mi ne treba više, moram ih skloniti. Dobro ti ide. Hvala, sad mogu pojesti sve odjednom i ništa me neće sprečiti. Jao, kako je ukusno. Dobro je što imam još mnogo čokolade. Znam. Ali šta će ti flašica za bebe? Joj, moja glava. Zašto stalno bacate nešto u mene? Izvini, samo sam htjela da napravim čokoladno mleko. Izgleda da je uspjelo. Sigurno sam da će sada Twix biti još ukusniji. O da, odlična kombinacija. Voljela bih da probam. Drugi put. Ja sam na redu i već znam šta ću da uradim sa toliko čokolade. Za početak ću oduvati sve omote. Wow, kako si to uradila? Super. A sad ću početi izgradnju tvrđave. Za ovo će mi trebati lopatica i slatki cement, to jest Nutella. Bože, kako dobro miriše. Sigurna sam da će ovaj krem odlično dopuniti Twix. Pogledajte kako dobro drži moje slatke cigle zajedno. Ostalo je samo malo. Posljednji korak na vrhu. Super, kakvu visoku kulu si napravila. Moramo je probati. A zašto se moja kula ljulja? Šta to radite? Sad će pasti. Prestanite odmah, kažem vam. O ne. Ups, trebali smo da je poslušamo. Sad ću ja vas naučiti pameti. Izvini, nismo mogli da odolimo. Dobro je što sam stavila kaciklu i nisam povređena. Oho, gumene oči. Ne bih pričala o svojoj porciji u množini. Imam samo jedno oko. Neko je opet dobio najmanju porciju. Prestani, ne mi se smiješ. Što ti je, samo sam se šalila, nije trebalo da mi to guraš u lice. Nema veze, sad ću ti se osvetiti, da vidimo da li će ti se svidjeti takva šala. Mislim da ovo izgleda jezivo. Hej, pomozi mi! Što se desilo? Da li je to tvoje oko? Kakva noćna mora? Ne mogu to da gledam. Jel si se uplašila? To se dešava. Zašto ste bacili oko u mene? Ups, izgleda da je moj prank izmakao kontroli. U pomoć, zagrsnula sam se. Vreme je za doručak. Obožavam ove čokoladne kuglice. Mamice, ovo je oko. Dobro je što je to bila samo šala. Jako sam se uplašila. Usput, oči su baš ukusne. Sigurno će vam se svidjeti. Šteta što mi ništa više nije ostalo. Znači, sad je red na mene. Nadam se da će se i meni dopasti. O da, ukusno je. Obožavam žele. Hej, gdje to vučeš ruke? Ovo je moja porcija. Svi sto čiji su moji? Kako su mekani i slatki. Super, baš kao što volim.
Hoćeš nas častiti? Imaš baš mnogo. Daj nam barem po jedno oko, molimo te. Žao mi je, ali više nemam ništa. Prekasno je. Jao, sećam se baš čudno. Jao, šta je to? Mamice, šta mi se dešava sa licem? Izgleda da je neko prejeo. Samo jedan čips? Pogledaj ovo. Da li ste nekad vidjeli 100 pakovanja čipsa? Vidim da neko nije imao sreće. Tako je, ne mogu čak ni da uzmem taj čips. Šta hoće da uradi? Treba mi lupa. Uz njenu pomoć ću konačno moći da jedem. Juhu, uspela sam da uzmem čips. Pokušat ću da rastegnem zadovoljstvo koliko god je to moguće. To je to. Kako brzo? To je čak i bolje. Sad sam ja. Glupi poklopac. Nikako ga ne mogu skinuti. Hajde, otvaraj se. Izgleda da će neko ostati gladan. Ne pristajem na to. Otvorit ću ovo pakovanje. Vidite, uspela sam. Zašto si je bacila? Da vam pokažem šta umem. Super, to zaslužuje poštovanje. Naravno, ja sam majstor u jedenju čipsa. Joj, moja glava. Sve mi pliva pred očima. Verovatno treba još malo da vežba. U redu, neka se malo oporavi, a ja ću pojesti svoj čips. Ti i ja smo najbolje prijateljice, sećaš se? Podeli se sa mnom. Mislila sam na čips, a ne na pakovanje. Izvini, ne čujem šta kažeš. Mislim da nisam na vreme. Kako je ukusno, ne mogu da se zaustavim. Pazi, za malo me opet nisi pogodila. Gotovo? Ne mogu više ovo da trpim. Joj, kako boli. Imala sam sreće. Ne žuri sa zaključcima. Tako joj treba, zaslužila je to. Brokoli? Jel se šalite? A ja imam neko seme umjesto kupusa. Šta da radim sa njim? U redu, samo ću ga pojesti i to je to. Fuj, ne mogu da prožvaćem. Šta to radiš? Mislim da ga treba posaditi u zemlju. Prestani da bacaš to u nas, dosta. Moram iskopati dublju rupu, inače biljka neće porasti. Ali zbog tebe smo u zemlji. I moje zrno sad također. Da li zaista misliš da će nešto porasti od toga? Uskoro ćemo saznati to, a sad jedi brokoli. Fuj, miriše odvratno. Mrzim povrće. Uopšte nije ukusno. Dobro je što sam barem dobila najmanju porciju. Moram odmah popiti kolu. Tako ću se osjećati bolje. O, daj mi to. Moram zaliti svoju biljku. Treba joj vlaga. Jel pomoglo? Da, nešto raste. Ne mogu da verujem. Super. Brže probaj. Prijetno. Ja, znala sam da će se ovako sve završiti. Bolje da ništa nisam uzgajala. Ne volim brokoli. Čak mi i gledati ovo gadno. Sva si se uprljala u zemlji, fuj. Ali uspela sam, sad ti. Znam kako to sve da pojedem. Gledajte, tamo je ptica. Stvarno ste poverovali, budale? Baš ste naivne. Reći ću im da sam sve pojela, a ovo sve će da bacim što dalje. Mislila si da me prevariš? E pa nećeš. Sve ću uhvatiti i vratiti. Skoro sam završila. Ostalo je još jedno pače da pojedem i to je to. A ko će jesti sve ostalo? Sačuvao sam ovo posebno za tebe. Nema na čemu. Moj plan je propao, prokletstvo. Ne pričaj, jedi to. Skittles, super. Nisu svi dobili velike porcije? Upravo si, ja imam samo jednu bombonicu. Gubitnica. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje, znam šta da radim. Šta će ti telefon? Sad ćete sami sve vidjeti. Samo ću malo povećati svoju bombonu.
znala da je to moguće. I dalje imam samo jednu bombonu, ali vidi kolika je. Super. Jao, i ja bih rado pojela takvu bombonu. Svaka čast. Da, sad ste vi na redu. Hajde. Imam i ja dobar plan. Hvatat ću bombone ustima. Ha, promašaj. Ne brini. Ne brinem. Smislila sam nešto mnogo bolje. Prestani odmah, to su moje bombone. Sama ću ih pojesti. Od koje boje da počnem? Ima ih baš puno. Od ove? Ili možda od ove? Da, znam šta da radim. Šta je to? Nemam pojma šta je izmislila. Ovo je lutrija koja će mi pomoći da odlučim. Unutra je naranđasta bombona, šta to znači? Samo jedno. Sad znam šta da izaberem. Trebaju mi naranđaste bombone. Kakve su? Jel ukusne? Veoma. Sad mi uopšte nije važno u kojem redosledu da ih jedem. Mogu li i ja da odigram u tvoju lutriju? Pogledajte šta je ovdje. Jao, izvukla si srećnu lopticu. Odavno sam htjela da dobijem tako veliku bombonu i konačno sam moj san ostvario. To je super. Vidite, unutra je gomila bombona. Hajde da ih podelimo. To je sjajna ideja, hajde. Hvala puno. Ukusno. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne! To je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto osmislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Ah! Stanite! Lutka se okreće. Ah, ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Umalo da vas pržela serom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, jao, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Jao, znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Ha, gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte.
Hajde, da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? O, oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispršiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam Nutellu, zatim Oreo, posle čokolada, jagode i prelivam sve Nutellom. Dodat ću još bombone New York i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobjede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote.
Sada sipam sve u čašu. Oj, spalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljakice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedajmo, eto!